Pun autobus dece članova košarkaškog kluba Student u petak uveče bio je gost košarkaškog kluba Crvena zvezda na prvoj utakmici finala ABA lige u dvorani Aleksandar Nikolić, u kojoj su crveno-beli savladali Partizan sa 90-76. Mnogi od njih prvi put su prisustvovali derbiju, a samo putovanje proteklo im je u veseloj atmosferi. Bilo je super! Jesi prvi put gledao ovakvu utakmicu? Pa da. Jel ti znači ovo što vas je klub doveo? Da. Kako ti treniraš košar? Pa jedno godin dana, tako. Kada nas je klub doveo ovde i stvarno utakmica je bila odlična, Zvezda se borila odlično. Jesi prvi put na derbiju? Da. Pa bilo je najlepše ovo na kraju, kad smo pobedili. Jesi prvi put na derbiju? Jesam. Prvi put sam i na utakmici. Prvi put sam došao da gledam. Jesam prvi put i mislim da bi trebao Partizan da pobedi, mada loš su odigrali, pogotovo zbog tehničkih grešaka. Da ti znači što si mogao da gledaš danas? Da, mnogo mi znači. Pa ja sam ovaj Partizanovac, pa meni baš nije bilo lepo. Isto. Bilo je trenutaka kad jeste, ali i na kraju baš nije, tako da. Ali atmosfera, putovanje, kako je? Jeste, to je sve lepo, to je dobro. Malo sam očekivao malo više poštovanja navijača Zvezde prema igračima Partizana, jer ipak odigrali su, mučili su se. Treba da se zahvalim ovim igračima što su dali svoj maksimum. Bilo je teško ovde biti grobar zato što svuda oko tebe su svi navijaju za Crvenu zvezdu i ne smeš da ustaneš kad ti daju koš. A ovi dali su maksimum i kad god mi damo koš, oni se svi deru. A nije ni malo lepo biti Partizanac ovde, zašto ovde svi pljuju Partizan i tako. Meni ovde je prvi put da dođem na derbi i ovde je bila sjajno dobra atmosfera i lepo družili smo se i navijali. Opet su deca nasmejana, opet su deca srećna, nastavljena prijateljska saradnja sa košarkaškim klubom Crvena zvezda. Oni su bili kod nas gosti na turniru, jako im je lepo bilo, dobili smo poziv opet na utakmicu da povedemo mališane i naše najmlađe članove za koje klub i treba da postoji. Mi smo se odazvali naravno pozivu, dosta dece je došlo i uživali su, i ja sa njima. Predsjednik košarkaškog kluba Student Miloš Čolić najavio je da će klub nastojati da organizuje i odlazak na neku utakmicu košarkaške reprezentacije Srbije.